22. To je takođe važna informacija. U sredu je u 10 prepodne na ovom prostoru licitacija, odnosno izdavanje ovih parcela. Normalno poziv svima zainteresovanima, dakle u sredu 22. da dođe ovde da zakupe svoj prostor i da, dakle, već od 23. četvrtog ljudi će polako početi ovde da dolaze, da od onda imaju struju. Vašar kreće od 28. to je utorak, verujem da će već nedelje i ponedeljak da se ovde nešto dešava, dakle mi ćemo biti spremni da ljudi krenu sa svojim radom već tako negde od 25. 6. Verovatno i ove godine nam MUP neće dozvoliti prilaz sa onog puta, tako da će ostati samo prilaz preko ovog nadvožnjaka, što nam uvek stvara neki problem, pravi ono gužvu, ali njihov stav je bar za sad da je dole i dalje velika frekvencija vozila i da ćemo na taj način ugroziti taj regionalni put.